Veliki šef je obradovao zadrugare, ali i publiku reality programa Zadruga kada je doneo odluku da se još jedna nezaboravna novogodišnja zadrugovizija održi večeras od 22 sata u studiju u Šimanovcima. Većina zadrugara je dugo čekala svojih 5 minuta na sceni kako bi pokazala svoje talente i pred milionima se ispromovisala u najboljem svetlu, to će im večeras i biti omogućeno. U specijalnoj prazničnoj zadrugoviziji najspektakularnije sezone Zadruge do sada gledaoce očekuje pravi šou. Veliki hitovi u izvedbi vaših omiljenih zadrugara, koreografije, kostimi i više nego aktuelan žiri učinit će da se noć koja je pred nama dugo pamtiti. Posle novogodišnje zadrugovizije ništa neće biti isto, budući da nas očekuje pravi šou i razna suočavanja koje gledaoci ne mogu ni da naslute. Veliki šef je spremio prekršt iznenađenja za sve, a zadrugari su se marljivo spremali cele nedelje kako bi večeras zablistali i na sceni dali svoj maksimum. Biće ovo duga, ali uzbudljiva noć za sve ljubitelje dobre zabave, drame i tenzije.